Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video i dobrodošli u prvi video gde zajedno sa vama testiram neke nove proizvode. Znam da obožavate video novitetima, to vidim i po pregledima i po vašim reakcijama. Ja mnogo volim da isprobavam svašta nešto novo, međutim, nekako mi je falilo to da li ćemo imati sve proizvode do kraja ovog videa ili će fleki pojesti neki. Nedostajalo mi je ta neka, da vi prosto vidite kako ja testiram, da vidite taj neki moj zaista prvi utisak kada prvi put iskoristim nešto. Tako da sam snimila prvih 5 proizvoda i namjerno nisam želela da tu bude više iz prostog razloga što mi se čini da... jer je to negde polu-vlog da će video trajati mnogo dugo ako imamo više od ovih 5 proizvoda, tako da sam želela da se ograničim na 5 proizvoda, ali naravno, ovo je prvi video, tu sam za sve vaše sugestije, slobodno mi pišite prvo da li vam je uopšte zanimljivo ovako nešto, drugo, da li želite da nastavim sa ovakvim tipom videa i treće, da li želite da bude 5 proizvoda ili više proizvoda i kako vam to odgovara. Vi ćete naravno kroz ceo video vidjeti mene u trenutku kada prvi put nešto isprobavam, tako da ćete moći da čujete neke moje utiske i da vidite kako sam se snašla u nekim situacijama, a ja ću vam samo ukratko reći i kakvi su moji utisci sada, s obzirom da već neko vrijeme koristim sve ove proizvode nakon tog prvog korišćenja. Prvo isprobavanje Mavala maskare koje je za rast trepavica. Ja sam vam pre 5 godina pisala recenziju o njihovom serumu za rast trepavica i to je jedini proizvod kod koga sam primetila razliku i to značajnu razliku. Čak mislim da imaju fotografije pre i posle, ostavit ću vam dole. Mavala mislim da se vratila da ima u nekim apotekama, čini mi se da je ima Srbotrit. Da li imaju ovu konkretnu maskaru ili ne, ne znam, iskreno. Ja sam je dobila iz inostranstva, ali ćemo sada da probamo. Znači, ovo je crna verzija. Vrlo. Nadam se da će da fokusiram četkicu. Dosta je gusta, nemam pojma kako će se ponašati na mojim trepavicama i moram ipak da gledam u ogledalo, jer ne vidim ništa u ovom malom ekrančetu. Čini mi se da je ok što se tiče dužine, ali definitivno ne ubije trepavice, ja bih rekla. I potrudit ću se da idem skroz do korena. S obzirom da je LT serum, mislim, sadrži serum za rast trepavica. Nadam se da je to to. Možete čujete fleki kako kopa ne zna se šta. Joj, ova maskara je odlična. Jedino što je četkica jako gusta i nekako je jako velika. Čini mi se pa sam se sva umazala. Ali, tako su mi lepo razdvojene trepavice. Da mi se mnogo sviđa. Ja ne znam da li vi imate takav osjećaj, da li uopšte možete da vidite lepo. Ali ja sam stvarno oduševljena i mislim da se definitivno vidi razlika, iako mi ovo oko jeste umazano. Odmah da mažem drugo oko pa vam se javim. Evo me, nisam mogla da čekam da se osuši pa da skinem samo s ovim štapićem, pa sam uzela malo mlijeka i čini mi se za trunčicu teže skidalo, ali verujte, ovo mlijeko za skidanje šminke u pitanju koje je inače odlično i mnogo ga volim, tako da ne mislim da je do mlijeka, ali možda samo, eto, nije bila situacija za ovo, za, mislim, ovako skidanje. U svakom slučaju, baš mi se sviđa, da li će imati neke efekte na trepavice, vidjet ćemo, rok od otvaranja 6 mjeseci, tako da ću vam u roku 6 mjeseci nešto reći, a nemam ništa na donjim trepavicama, jer ja na donjim trepavicama nemam trepavice, mislim, na donjem kapku nemam trepavice, tako da otuda tu nema ništa, ali da, za sada plus. Spomenutu maskaru koju ste upravo vidjeli u testiranju, ja sam nastavila da koristim, međutim, čini mi se da je ovo proizvod koji bi mnogo više odgovarao, odnosno gdje biste mogli da vidite efekte što se tiče rasta trepavice ukoliko se šminkate svakoga dana. Ja se šminkam jednom do dva puta nedeljno, nekad se ne našminkam nijednom u toku nedelje, prošle nedelje se bukvalno nijedini put nisam našminkala. Tako da sa te strane nisam sigurna da li ću primetiti efekte rasta trepavica, ali što se tiče Mavala... Nemoj da mi jedeš rekvizite. Već si jedan pojela, sunđer. Sve moram da skrijem.
Kao što rekoh, što se tiče Mevale, ja verujem u njihov učinak s obzirom da jesam koristila njihov serum za rast trepavice i zaista sam primetila rezultate. To je recenzija od pre 5 godina, bukvalno, ali ostavit ću vam dole, možda i više od 5 godina. Ko želi da pročita, opet kažem, davno sam koristila, mislim sam nekoliko bočica čak njihovog seruma potrošila, zaista jesam bila zadovoljna. Što se tiče ove maskare kao maskare, planiram da nastavim da je koristim, trenutno još uvijek imam ono Maybelline Sensational, čini mi se crnu, nju ću baciti do kraja meseca, tako da ću onda preći u potpunosti novu pa ću vam javiti, ali opet kažem, s obzirom koliko se retko šminkam, nisam sigurna da sam prava osoba da nešto kaže vezano i za rast trepavica. Evo nas sa isprobavanjem još jednog sunđera za šminkanje, u pitanju je ovaj Ebelinov, naravno da fleki kuka u pozadini, molim vas ignorišite i ja ignorišem. Ebelinov crni, mislim da imaju različitim bojama, ja sam ga naručila ono kada su otvorili sajt i probat ću ga sa Catrice HD Liquid Coverage pudarom. Ne mogu da se setim onaj prethodni sa kojim sam pudarom isprobavala, mada u principu nema ni veze. Ja sam Ebelinove sunđere koristila i volela davno, pre nego što sam otkrila ono Lumsovo duplo pakovanje i sada ćemo da vidimo kako će se ovo ponašati. Ogroman je, bukvalno se malo te ne udvostručio kada sam ga oprala. Oprala sam ga onim VZK baby uljem, baby uljenom kupkom, uljem za tuširanje, ne znam tačno. I bukvalno je duplo veći, jedino što mi se ne sviđa je što možete da vidite da mu je, zapravo ne znam da li možete da vidite, ali od, ne, mnogo je crn, od pakovanja, možda ovako, mu je ostala ova dangica ovde, koja se ne vraća, tako je bilo spakovano u pakovanju, i onaj Lumsov žuti mi se ne sviđa kako se pere, tako da ćemo videti kako će situacija biti sa ovim. Čekajte, moram da upalim svetlo da vidim da li mene to oči varaju. Bukvalno se nisam ni pogledala ovo gledalo i kao nemam šta da popravim. Ovo je odlično. Čekajte malo i na ovaj deo vrata koji se vidi. Au, ljudi, ja sam oduševljena, bukvalno. Čak sam stavila i mnogo manje pudara zato što mi je ovaj pudar pri kraju, onako nisam izvukla onoliko koliko inače uzimam. I stvarno mi se mnogo sviđa kako je rasporedio pudar i kako je izblendao pudar. Ne znam kako to vama izgleda na kameri, ali na snimku, odnosno, ali meni se ovo mnogo sviđa. Sam sad bukvalno prošla reda radi, međutim, čini mi se da je fenomenalno izblendao, jako mi prirodno izgleda koža, tako da od mene velika preporuka i čini mi se da se nije, mislim, za sada, naravno da ću vam javiti neke detaljnije utiske, ali čini mi se da se nije ni mnogo isprljao, onaj Lumsov, čekajte da vam pokažem. Ovo je opran. Bukvalno je opran. Znači, ne mogu da ga skinem, moram da ga potopim u činiju sa uljem da vidim kako će se desiti. Mislim, sad je suvo, ali sam ga prala nakon korišćenja. Mnogo se farba, mnogo, mnogo. Tako da, za razliku od njega, jasno vam je da ovaj uopšte nije upio toliko. Ili bar upio mnogo duboko, pa ja ne mogu da vidim. U svakom slučaju, mnogo veća preporuka, ogromna preporuka zapravo za ovaj. Ovaj je okej što se tiče blendanja, nije okej što se tiče pranja. Ovo je Ebelinov sunđer, ljudi, ja sam odlepila. Bukvalno sam odlepila, ja sam ga koristila malo prije, ja sam ga sada oprala pred video, ali možete da vidite da je malo ostalo. Međutim, potopit ću njega i ovaj drugi. Kupila sam ga samo eto, zato što mojih Lumsovih koje koristim godinama nije bilo. I kao Ebelin, znam da sam ranije koristila i volela, nikada nisam koristila ovaj koji je ravno sečen. Oduševila sam se, samo njega koristim, fenomenalan je, toliko lepo blender, nebitno šta mi je baza, šta mi je ispod, znači pudr mi izgleda fenomenalno. Tako da sam se oduševila, imaju nekoliko boje, meni je stigla crna, naručila sam sa sajta, ne možete da birate koju boju želite, vidite ovako da je ravno sečen. Tako da, stvarno, ogromna, ogromna preporuka, bit će u favoritima godine, jer prosto za ovakav proizvod mi je sasvim dovoljno da ga koristim, na primjer, mesec i po dana i da mogu da vam kažem da je fantazija, tako da, odličan. Excuse the hair. Kupila sam novi sunđer za šminkanje. Oni moji Lumsovi omiljeni što su u pakovanju, dva komada, više ih nema, a posljednji mi je fleki pojela. Tako da sam kupila ovaj, isto je Lumsov, veliki je, ali sada ćemo da ga probamo zajedno, da vidimo kako se ponaša i da li je dobar. Iskreno, oblik mi je malo, ja volim one što su skroz jajasti. Imali su dve boje, ja sam uzela ovaj žuti. Onda ne znam da li je to pametno, pošto će vjerojatno više da se prlja.
ali sad ćemo da vidimo kako će situacija da bude. Morat ću da se vidim i ogledalo, pošto mi je prozor iza, nije mi dobro svetlo da se samo gledam u ovom ekrančiću, tako da vratim se za minut. Rekla bih da malo više jede puder od onog njihovog ranije koji sam koristila, jer ja obično koristim dve pumpice. Ovo mi je već četvrta, tako da ne znam da li možda je veća površina ili više, mislim veća površina pudera, pošto ovo je značajno veću od onog prethodnog, ali mi se čini da je jako lepo blenda, nemam nigde nikakve tačkice, nikakve tragove, ništa. Ne znam kako izgleda na kameri, stavila sam slučajno preko usta. Deluje mi puder sublje, ali sam ja zapravo kopirala da ja nisam uradila nikakvu pripremu lica, pošto danas sve obavljam u pauzom od 10 minuta da bih stigla da vam snimim video, tako da ono, kupala sam se u jednu i šminkam se u sljedeći, umeđu vremena sam zaboravila da stavim, ali lepo mi izgleda, već se osušio, sviđa mi se kako blenda, ali isprobat ću ga još, pa ću vam reći neki detaljnije utiske. Drugi sunđer jeste ovaj, ovo je Lumsov sunđer i mislim namjerno vam pokazujem koliko je prljiv jer on je opran. I to ne da je opran jednom, nego je opran dva puta, prala sam ga i sada pred video kako biste mogli da vidite njegovu veličinu kada je mokar. Ja sam ga kupila opet zato što mojih omiljenih Lumsovih sunđera nije bilo, ovo gospođice pojela one koji sam koristila. Tako da sam ja uzela ovaj i ne znam šta da mislim. Meni se on mnogo svidio na prvo korištenje i zapravo mi se mnogo sviđa generalno u smislu toga da sam zadovoljna kako blenda, međutim nije mi ergonomski, nije mi praktičan u ruci, nekako ne sviđa mi se što je ovako jajas, što je usečen, to prosto ne prijanja na lice lepo. Ja ne koristim korektor već godinama, tako da mi ni taj deo ovoj špicasti nije potreban, a i da mi jeste potreban, ni on mislim da nije praktičan, mislim da je preveliki, jer u poređenju sa ovim crnim, na primjer, koji tu lepo, shvatite o čemu pričam, ovaj kako je lepo sečen može zaista da tu lepo priđe, a ovaj kako je oblast, kako je jajast, on ne može tu da ovaj priđe. Tako da nisam oduševljena, mislim koristit ću ga sigurno kada je ovaj prljav ili koristit ću ga to da bi ga iskoristila, međutim nisam oduševljena, neću ga više kupovati, a ukoliko ste pogledali ono Lili sniženje, to je video koji je još uvek aktualan, ostavit ću vam link da ga pogledate, on je, oni stari moji Lumsovi sunđeri što su dva u pakovanju su ponovo dostupni, posle ne znam nijakoliko meseci, tako da eto od mene preporuka da pogledate i taj video i možda da naročite te sunđere, sam ih ja zaista mnogo volila. I isprobavamo danas ovaj The Body Shop-ov SPF. Ja sam ga dobila kao neki poklon uz kupovinu i ukoliko se ne varam da oni imaju 2 ili 3 različite SPF-a i da su im dostupni tokom cijele godine. Na licu imam samo jednu ovu višijevu ampulu, dosta sam zoomirana da biste mogli da me vidite. Lice ovdje ima 5 ml, sada ćemo da vidimo, ne znam, mučika, nemam pojma. Ispravite me ako grešim, ima i folicu. Ispravite me ako grešim, da li su im dostupni tokom cijele godine, mada mislim da jesu. Prosula sam po stolici. Mislim da im jesu dostupni tokom... Šta je bilo? Reći ćemo, s obzirom da su mi ispadali onako velika količina, da su ovo 3. Znam, ljubavi, znam, ali slušaj me, moramo da mažemo SPF-e, znaš? A Fleki želi napolje. Pa možete da je čujete kako kuka. A ovo je moj alarm. Možda jutra i nisu baš najbolje za snimanje ovako prvih utisaka. Ok, ima bijelih tragova, meni je devojka rekla kao nemam uopšte bijelih tragova i potrebno ti je samo zrna graška. Tako da da, sigurno ako nanesete manje neće biti bijelih tragova, ali mi se čini da se lepo razmazuje. Ne deluje mi da je mnogo teška, gusta. Mada ovo je neka verzija, čekajte samo da vam kažem, Multi Protection Light Essence. Znači ovo je neka esencija, a kažem vam, mislim da imaju još 2
različite, sad da li su kreme, losioni, šta su, ne znam. Ali, ja bih rekla da se ovo jako lijepo razmazalo. I ogledalo mi se čini da jeste. Ok, treba mu definitivno malo vremena da se upije. Međutim, kako Fleki to ne zna, ja moram da izletim sa njom napolje jer će nas pojesti. Pa eventualno kad se vratim za 15 minuta da vam kažem kako mi se ponaša na koži, da li se upila ili ne, ali ovako mi se čini da stvarno jako lepo izgleda. Nije teška, nije masna, nije teška za razmazivanje, tako da za sada plusić. Prošlo nekih 20 minuta. Ja bih rekla da se ovo do kraja upilo, znači nije uopšte lepljivo niti masno. Ima sjaj, nemam osjećaj da sam masna. Ne znam da li, onako kad se sada pogledam u ogledalu, vidim da mi sije lice, ali nemam onaj osjećaj kao bljak. Tako da, da, meni se sviđa, bila sam sad samo malo napolju, znači 15-20 minuta je prošlo i za sad sam zadovoljna. Što se tiče ovog mališe, nadam se da je u dobrom fokusu. Meni se ovo svidalo, međutim, nisam ja imala dovoljno da ovo lepo istestiram. Mislim, ovo ima 5 ml, ja sam ga iskoristila za dva puta, za ta dva puta mi je bila super, ali ne mogu da vam kažem neki detaljnije utiske zbog toga što zaista je, mislim, bez veze da pričam o kremi sa zaštitnim faktorom koju sam iskoristila dva puta. Opet kažem, za ta dva puta mi je bila sasvim ok, zaista sam zadovoljna, nije mi izazvala nikakve iritacije, lepo se ponašala na licu i sve, ali mislim da mi je potrebno puno pakovanje, cijelo pakovanje veliko, mislim, normalno, da bih mogla da vam kažem neke detaljnije utiske, ali eto, na prva dva korištenja sam zaista zadovoljna. Završimo moje kupatilo, skidamo šminku zajedno, zato što isprobavamo ovaj body shop stick. Znate da ja body shop obožavam, obožavam njihovu butu za skidnje šminke, obožavam njihovu ulje za skidnje šminke, obožavam proizvode za nego tijela. Međutim, tek nakon što sam ovo kupila mi je palo na pamet da ovo možda i nije baš najhigijenskija opcija. Zato što kad imate ovako stick, koji ja, by the way, nisam joj otvorila, ima zaštitu. Ne znam da li možete da vidite da je ovo ovdje plastika. Znači, kada vi ovo otvorite, on ovako izgleda i vi sad treba da mažete po licu. Tako da sam ja trenutno na Body Shopovom sajtu koji kaže dizajnira tako da je dala na vašu šminku brzo sa minimalno frke, naš Chamomile Clean Sweep Makeup Cleansing Balm dolazi u praktičnom pakovanju koje je zgodno kada ste u pokretu. Zamaknite našim izrazito nežnim balzamom u formi stika preko vaše kože, znači kako bi se rastopili šminku bez mnogo truda, isperite toplom vodom i spremite se. Savršen saputnik idealan da ga ubacite u torbu tokom vikenda negde daleko, festivalskih avantura ili kada se zaputite u teretanu. Nanošenje balm u stiku čak pruža osjećaj masaža lica. Da, hvala. Napravljam 95% sastojka prirodnog porekla, uključujući ulje kamilice iz Norfolka u Engleskoj. Ovaj balzam u stiku za skidnje šminke čini kožu čistom, umirenom, osveženom i kao sila mekanom. Idealan sve tipove kože, uključujući osjetljivu, topi šminku na licu, ostavlja kožu očišćenom, osveženom. E, meni se čini, da, način upotrebe je umasirajte podjednako preko suve kože, posmatrajte kako bez mnogo truda topi vašu šminku, isperite toplom vodom, obrišite površinu stika suvom tkaninom nakon korišćenja. It's a process, baby. Tako da, čekajte s mojim telefon, sad sam skinula i da počnemo. Ja ću se gledati u ogledalu, znači na licu imam šminku, ali nemam ni trunku vode, Karmin će na kraju. Mislim, prlja se, očekivano je da se prlja, ali i stvarno masira, mislim, s te strane. Ovo tu meni ode na vilicama od mnog škripanja zubima. Kako da znam koliko sam nanela? Inače, podijelila sam ovo na storiju i bilo je dosta podijeljenih mišljenja. Rekli ste mi i da vam je odličan, da fenomenalno uklanja šminku i većina je rekla da im se samo ne sviđa način nanošenja. Meni se čini da će se ovo sporo trošiti jer uopšte ne vidim da sam ni zagrebala površinu. Bez obzira što ima 45 grama što je manje od njihovog butera. Čini mi se da nisam ni zagrebala površinu bukvalno, a evo ovdje se mažem, a sad ćemo vidjeti kako će biti na, mislim,
obrvama i očima. I da, onda mi je komšinica, pošto smo zajedno komšinice i ja, kupila, poslala higijena, horor, sve mi se slivalo ovde po, između plastike i samog pakovanja. Tako da rekla kao treba mi nešto da sagrebem malo pre korišćenja, ali to onda gubi funkciju. Ja sam za sada zadovoljna, sad ćemo vidjeti samo kako će biti na očima, imam crnu maskaru, i kako će biti na ovom ultratamnom karminu koji nisam stavila namenski zarad ovog skidanja šminke, ali tako se namestilo, možda je to i dobro. Ok, ja juval sam vam prišla ovako na ličem, ni našta, užasi. Ja nisam mnogo, mislim, očekivala sam gore stanje što se tiče higijene, meni se čini da je, meni se čini da je ovde bukvalno sve čisto. E sad, jeste, mislim, deo proizvoda završi na ovom peškiriću ili što god da koristite za skidanje, ali verujte mi da ovo bukvalno nije, znači, videli ste koliko sam mazala, vjerojatno i više nego što treba, ali nemam osjećaj, znači moram da počnem da uklanjam ovo. E sad, ono što me samo buni, jeste što on nekako ne, očekivala sam da će da se naulji. Znate kao kad koristite njihov buter koji se bukvalno pretvara u ulje, nije se nauljio. Ne znam, sad ćemo da imamo, moram da uzmem peškirić za skidanje, pošto sam obučena, ne mogu da se cijela kvasim. Nekvalno ne veramo kako mi zanima se snimu. A, on je sad... da, on se uopšte ne pretvara u emulziju. Da, to je meni rekla moja komšenica da... i se zalepi za lice. Znači, očekivala sam da će da se pretvori u emulziju, ali ne. Masne su mi ruke, ali ne masne da mogu da ih isperem, nego ostaju masne. I don't like this. Ne, ne sviđa mi se sad. Kapiram zašto. Ne pretvara se u emulziju, ostaje, bukvalno lepo je ona opisala, zalepi na licu. Znači, ja ga osjećam sada na licu. A baš sam se lepo ispirala gotovo vrućom vodom. Znači ja njega sad, evo ovako ga skidam ovim peškirićima, ali ne volim da koristim peškiriće svaki put. Ali ne pretvara se u emulziju. Ne može se da ga isperete samo vodom. Mislim, okej, svakako je prvi korak, ali i oči me. Koliko me peko oči, ne znam da vidite koliko suze. Mislim, ne bi trebalo da je od maskare, pošto nju stalno koristi. Prežive smo, mislim, definitivno je istopio sve, mislim, to bez daljnjeg, ali ne volim što moram da koristim peškirić, znači, bukvalno se nije ispirao, jer se ne, znate kad stavite ulje ili buter pa dodate vodu, ono se pretvori kao u belo, vi to posle isperete. Sa ovim se to ne dešava. Tako da ništa, odih ja na sljedeći korak, ali to već nije zanimljivo, tako da nisam zadovoljena, ali vidjet ćemo kako će se pokazati u budućnosti. Izvinite mojih 10 minuta pričanja o istom proizvodu, ali evo završila sam. Uopšte mi se ne sviđa, ovim tempom ću završiti u nefavoritima, bukvalno zato što sam dva puta stavljala penu. Kada sam prvi put stavila penu, onako sam videla kao masne tragove po licu, pa sam to isprala pa sam stavila penu ponovo. Ne znam da li sam samo to nešto istripovala. U svakom slučaju, kada sam završila, imala sam maskaru svuda ispod očiju i imala sam još karmin, čak bih rekla da možda još malo imam, ali ok, karmin je stvarno bio jak, imala sam olovku i dve različite nijanse karmina i mek, mat karmin, tako da kao mislim da mu progledam kroz prste, za maskaru mu ne progledavam kroz prste, tako da da, baš nisam zadovoljna učinkom, a sam proces mi je
čak i okej, okay, mislim, pogotovo što su oni napisali da im je to proizvod za putovanja, nemam ništa protiv, nisam imala osjećaj da mi je nešto, mislim, da mi je ostalo prljavo, naravno da nije higijenski, naravno da nije perfektno, ali ništa, mislim, nije sterilno i perfektno, tako da oko toga ne bih tripovala, i kao sad mi je okej, okay, nakon ta dva umivanja i plus skidanja tuferom, ali mislim, to je proces na koji ja jednostavno nisam spremna kad imam normalno ulje ili buter. Tako da, da, nisam zadovoljna. Ako sam nešto omašila, pišite mi jer je zaista stiglo dosta pozitivnih utisaka za ovaj proizvod, tako da javite mi. Ja ne znam da li da trošim reči na ovo. Znači, iznervirala sam se, a nisu nefavoriti video, bit će u nefavoritima sigurno. Videli ste sve, mislim da ništa dalje ne treba da spominjem. Toliko su me za srce ujeli jer njihovo ulje i njihov buter su meni fantazija i obožavam ih. I ovo je kao donekle okej opcija, mada meni se nikad nije sviđala ideja stika zato što smatram da nije dovoljno higijenski i da uvek vam ostane nešto na samom stiku. Ali i na stranu pakovanje, ovo ne radi ništa. Znači, ovo samo me iznervira svaki put kada ga koristim. I ako zapravo iko ima ideju kako da ja ovo potrošim, jer ja ne znam šta da mu radim, mislim, ovo nije... Ne znam kako da ga iskoristim, ono kao kad imam neko ulje koje mi se ne sviđa, puzem pa skidem etikete sa njim, s ovim ne znam šta da radim. Tako da, pišite mi, neću da dužim jer znam da je video sa, odnosno deo gde sam testirala njega jako dugo trajao, vidjet ćete ga u neforitima ili krajem decembra ili početkom januara, tako da, veliko razočarenje. To je to. Znam da nije bilo ni brzo ni slatko, ali nadam se da ste uživali i da vam je ovo bilo korisno. Rekla sam vam već, pišite mi apsolutno sve utiske koje imate na ovu temu, sve sugestije, kritike, što god želite, jer meni se mnogo sviđa ova ideja, ali to ne znači da će se svideti i vama, tako da pišite kakvi su i vaši utisci. Naravno, pišite mi ukoliko ste isprobali bilo koji od ovih proizvoda i šta ste to vi testirali u posljednje vreme, a mi ćemo se naravno vidjeti vrlo uskoro sa novim videom. Toliko od mene za danas. Ćao!